Ja sam u ovom rukavcu od 2006. godine. Znači, do 2006. sam bio u Marini na Novom Beogradu kod Vajsa i tamo je bilo sve dobro kako treba, ne mogu da kažem. Svaki dan sam, sad ćemo da isključimo ove motore, svaki dan sam ja išao, dolazio u čamac, sedeo popodne posle posla, zabacivo štap, štuka radila. Ovo motori su za probu, znači zatvorit ćemo. Znači sve to radilo kako treba. Tamo, međutim, počeli su da dolaze ovi gliseri, počeli su da prave kuće tamo sve više i više. I onda više tu nije bilo smisla, nemaš gde da staneš sa čamce, kreneš na pecanje, onda tek staneš tamo negde posle 18 km, a to nije to. Znači, tek odeš do Ostružnice i mogu da pecaš, jebi ga. Znači, od petog do 18 i vraćaš se, ili da pecaš na sidru. E sad, ja sam prešao ovde na Karaburmi i ovde jeste marina, dosta je prljava, ali šta da radiš, tako je kako je. Ali sam teo nešto drugo da kažem. U ovim neki mi pišu tamo u komentarišu stvari. Kaže, pa ti pecaš sa šest štapova. Nije, mislim. Kad kažu sa šest štapova, nisam nikad pecao sa šest štapova, ali moram da kažem da sam pecao sa pet štapova. E, sad. Zašto sam pecao sa pet štapova? Sad noge, ja sam objasnio. Znači, ja pecam isključivo na kukuruz. Pecam na kukuruz i na kedere. Znači, ne nosim crviće, gliste. Znači, ako eventualno bacim crvića, to su ovi veštački crvići, eto. Znači, imam njih i, kažem, kukuruz. Ima ovaj, ima ovakvi kukuruzi, ima ovaj gicin kukuruz, ima svake. Znači, pecano kukuruz. Pecano kukuruz. Evo, ono se gasi. Evo, bar to. To tako treba samo. Ekstra to svoje. Kad dolazi pri kraju gorivo, kad nestaje, on to izbacuje. Eto, sad će stane dobre. Znači, kažem, pecam isključivo na kukuruz, pecam na kedere koje navatam i mrežice zabrinjene. Ja sam nabavio neku televizor mrežicu, bacim je one metar sa metar. To, i uvatim dva kedera koliko mi treba da zabacim, to je sve. Zašto pecam na pet štapa? I sad ja da vam kažem. Znači, na druge mamce ne pecam, na fider ne pecam ništa. Znači, ja pecam, kad dođem, zabacim, recimo, kukuruz i zabacim to kedra ako dobim. Naravno, nema ništa, dva, tri, četiri dana, ne možda upecaš ništa. I onda dodam još neki štap da bi ubacio, da bi pojao nešto od ribe. Jer ja kad odem tamo, i ako pecaš 7-8 dana, ne upecaš ništa, jebe, mora dodaš neki štap. E sad ovi čuvari što dolazi, kontrola, oni dođu i oni znaju da ja, kad pecam na pet štapa, znači nemam uopšte ribu, nego idem pecam da bi ispržili tu ribu za nas, koji smo tu. Znači, tako. Kad imam ribu, i kad ribu držimo ovde u ovom čuvarci, onda pecam na dva štapa. Reda radi, to stoji, štapuju su zabačni, samo neki trofej, nulov se računa. Ono ostalo, ako je rekao, kad mi ne treba riba, ja im vraćam to. Znači, ima kada sam vratio. Znači, ovi čuvari koji dolazi, jedan na Tamišu, ne znam, nisam tamo besao. Znači, ja s njima, znači on kad vidi, ja kažem, pecam, druže, pecam da bi upecao da ispržim tu deveriku ili babušku što budem dobio. A kad upecam, smanjujem štapove, ne trebam, upecam da imam šta da pojede. To je to. Znači ti ako tamo provodiš na vodi toliko dugo, jebi ga, onda je, a ne upecam ništa do moje gandove. I onda ovi čuvari mi slažu, ja i ako sam napravio taj prekršaj, sam se bačio, kad zabacim samo da bi upecao. Da bi upecao da se pojede. Ja ribu kući ne nosim iz svijeta. E, to sam odgovorio ovima što brinu kad zabacim pet štapova, a obično pecam na tri štapa. Znači, to je sve na plovak, ne pecam, varalicu ne bacam. Znači, uglavnom dubinsko za šarana i eventualno za neku grablju ribu. To pecam godinama tako, svi znaju. A evo sad smo ovde tu, kažem, došao sam da obiđem da upalim motore, spremamo se za zaplovljavanje, ne danas, ali ovih dana od nedelje tamo, negde subota, nedelja, sledeći vikend, zbog terapije koju imam. Pa ću da, sad sam došao i da napunim taj akumulator, tako da znate za ove komentare što mi pišu pet štapa, jeste pet štapa, i mrežicu bacim, onu u televizor, znači bacim mrežicu da uvotim neko kedar, ja ne mogu, ili na ovog crvića veštačku zabacim pa jurim crvića, ali redko kad, mislim, na mrežicu mi lakše bi. Eto, tako je, taka je situacija sa
sa nama koji smo pecoroši, ali više volimo da se družimo i da budemo u čamcu nego što neku ribu tu. Nisam ni neki ljubitelj nešto mnogo riba. Eto, pozdrav, to je to. Idem da ostavim se puni akumulator, jedem da popijem kafu. Kad ću gore.